kažem da je Pavle bio veoma ambiciozan još kao mali. Interesovanja su mu bila nekarakteristična za njegov uzrast, tako da svestran je bio još od malih nogu. Uvek smo bili prisutni, znači znali smo iz kojih predmeta se takmiči. Nadali smo se da će biti uspešan i on je to i ostvario. Posvećen je. Posvećen je dosta, istrajan u ostvarenju svojih ciljeva. Sa takmičenjima sam krenuo da se bavim jako rano. Još kod učiteljice sam se takmičio iz matematike, a onda od 5. razreda nema iz koga se predmeta nisam takmičio. Ponosan sam na sve moje nagrade, jer iza svake od njih stoji veliki trud i napor, ali kada bih morao da izdvojim jednu najbitniju, to bi bila srebrna medalja na ovogodišnjoj Međunarodnoj geografskoj Lomonosov olimpijadi, na kojoj sam uspeo da se plasiram u top 10 najboljih geografa na svetu. To je dečko koji ne ume da odbije nijednog profesora, svuda učestvuje u projektnim zadacima, na takmičenjima, zaista svestran dečko u svakom pogledu. Pavle je sa mnom polagao i A1 i A2, dakle najprve u 7. razredu, zatim u 8. i u 8. razredu nas je čekalo to takmičenje. S obzirom na to da je jezik nešto što je veoma kompleksno, što ne može da se pripremi tek tako dana za sutra, mi smo se redovno pripremali od 5. razreda. Kada je moj predmet u pitanju, kada je francuski jezik u pitanju, zaista talenat, on je već osvajao republičke nagrade kada je u pitanju francuski jezik i ja se nadam da ćemo nastaviti u tom ritmu. U 8. razredu kada je takođe polagao taj viši nivo, gde je imao maksimalan broj poena, 100 poena u Srbiji, jedan jedini u Srbiji sa takvim rezultatom. Što je veoma zanimljivo kod njega to je da on njegovo znanje ne voli toliko da pokazuje na redovnim časovima, a inače je veoma pametan i ima puno znanja. Izuzetan je prijatelj, uvek je voljan da pomogne i to što zacrta to uvek i ostvari. Sa Pavlom sam u odeljenju od 5. razreda osnovne škole i uvek se pokazivao kao dobar drug koji će uvek da da dobar savet. Želim da budem jednak kao svi, ne želim da se samo ja ističem jer mi to stvara neku nelagodu u duši.